Je li tvoj broj veći od 30? Ne. Je li tvoj broj veći od 80? Ne. Je li tvoj broj manji od 15? Da. Je li tvoj broj veći od 20? Da. Je li tvoj broj manji od 8? Da. Je li tvoj broj manji od 40? Da. Je li tvoj broj veći od 3? Ne. Je li tvoj broj veći od 35? Ne. Je li tvoj broj 2? Da. Ok, sad ti možeš mene pitati. Možeš probati tvoj. Ok. Je li tvoj broj 27? Ne. Ok. Bio je 24. Skoro.